još mi kaže, ma ne, ne mogu. Ško je iznervirao, niko nije bio iznervirao, bre, čovječe. Pa znao i da se ja što svi pokoje. Ako, sa njih ne boli koje znaš. Takva sam, takav mi temperament sam, hvata. Da, da sumnjaš u mene, jebo. Ja moguće? Šta ja moguće? Takav mi temperament sam, hvata. Šta radim, takva sam, ne znam, ja sam ceo život Dragana takva. Majke mi moje, nikad nisam znala da se smirim. I moja mama isti temperament ima kao ja, luda, pozitivno luda. Takve smo, šta da radim, takav mi temperament. Ja nisam mirna osoba po prirodi. Pa zvrk. Zvrk! Pa dobro, ja te baš zato gotovim što si zvrk. A da li možeš jedan dan da ne budeš zvrk? Ne mogu. Ja se trudim. Tako, ne možeš. Ja se trudim, ali to je jače od mene. Šta da radim, Janjuš? Jedan dan, čovek. Jedan dan vidiš da je neko neraspoložen. Jedan dan ga ne... Ja možeš jedan dan da, da me ne provociraš. Pa ne, nisam ti isprovocirala koliko dana, šta ćeš? Šta kažeš? Pa znaš koliko dana budem dobra, da mi ništa ne zamiriš. Koliko dana budem dobra? Pa budem dobra. Koliko dana, Maja, budeš dobra? Ali to ne bi bila ja. To ne bi bila ja. Kapiraš ti mene, da sam ja drugačija i da ja nisam ovakva, kako sam. Ja. Ti mene ne bi kultivirati. Ja bi ti bila identična kao svaka druga u kući ili kao kući. Osoba. Ne bi ti bilo ovako, draga prijateljica. Takva sam, shvati, takva mi je genetika. Taki je, na primjer, evo sad ozbiljno. On je mnogo ozbiljniji od mene i kad je i ranije. Nemoguće da biti od tebe ozbiljniji. Da. Ali, da. Pa, onako ozbiljnije, on je voli, isto je tako duhovit. Da. Mara, koji 67. Duhovit je čovek, voli uvek je za šalu i to, ali kad je ozbiljan, ozbiljan je. A moja mama je onako prznica i to, ima čvrst karakter i naš, onako je, ali je ista kao ja. Jako tebe kad sam i ozbiljan, ja sam za tebe neozbiljan. Kako to misliš? Nisi. Da sam ozbiljan za tebe? Nisi ozbiljan. Ako nisam, kako nisam? Ali ja sam, pa ja što da radim takva sam, ja sam takva. Moraš da shvatiš, imam tu crtu u sebi, ne znam kako bih to nazvala. Ja sam previše hiperaktivna, temperamentna, takva sam. Ne znam kako da ti objasnim da sam takva. Ma šta da mi objasnim? Ja nisam neko mrtvo puvalo, kapiraš? Ja ne znam šta je s ovim ljudima u kući. Meni ovde niko nema neku energiju kao ja. Ti imaš ozbiljnu energiju. Da. Ozbiljnu. Možda da. Preozbiljnu. Da. A šta je sad? I kao dete sam bila strašno nemirna. Šta kažeš? I kao dete sam bila strašno nemirna i tako. Ne znam kako da ti objasnim. Uvijek sam bila zvrt, nikad nisam bila mirna. Ja ti kažem, tebi to zasmeta, ali ja da sam drugačija i mi se posađamo i sve to stoje. Ja zamislim da sam neka, ono, klasik. Normalno. Šta bi tu bilo specifično? Ništa, ako sam... Pa eto, tome ti... Da. Zato što ne znam kako da objasnim to. Ti je temperament. Otići ću da spavam i u sebi ću govoriti. Ne, ne mogu da shvatim, razumeš? Ja ti kažem, ja ne bih volila da sam drugačija. Majke mi moje. Ja ne bih mogla sebe da zamislim. Ja ne mogu u jednom mestu da sedim duže od pola sata. Ne znam kako ti objasnim. Ja, tako sam ja nekad bila isto, a sad, kad sedam, ne mogu da ustavim. Svakako. Baš sam bila zrtno, trča, ne. Imam 23 godine, ne znam što će, kako da ne grešim, kako da se, ne kapiram. Pa nema, Januš je 35 godina, 30 godina, razumeš? Ja sam... Kaš nemaš kao ja 35. Pa da. 30, razumeš? To, okej, to ne postati, kapiraš. Kako se ponaš? U pravu si. To si u pravu. Kaj evo ti mima ima, dajem ti primjer, 30 godina kako se ponaš? Dala sam primjer. Meni treba orden dati, kumepis. Što ti treba orden dati? Orden, brate. S tobom, ko preživi ovde? Ko s tobom preživi? Ovde u zadruzi, mesec dana.
mjesec dana, evo, ja mu dam ceo moj honorar koji dobro. Mjesec dana ko s tobom mjesec dana provede da se ne posvađa. Mjesec dana. Aj, sad ti pitam je onako ozbiljno, može? Ne, pitaj me neozbiljno. Ne, sad moram ozbiljno. Dobro, pitaj me ozbiljno. Zbog čega sam ja, koje su moje greške i šta meni fali da bi neko sa mnom jedve izdržao? Ajde, ustavim da spavim. Ajde, idem da spavim. Ajde. Ajde, ti sa mnom ovdje sprdaš, bre. Ajde, spavanje. Ajde, spavanjec. Je ti treba sok? Ne, nosi spavanjec, ajde. Kuvam ti kafu. Ne, ni kafu. Ajde, spavanjec, ti meni lepo, kada spavkaš. Pa ide, ti meni. Ajde, ti zlato moje, da spavkaš. Ajde, zlato. Ajde, da spavkaš laku noć. Pa ti tamo razmisli kad legneš koje su tvoje greške, šta ti uopšte, da li imaš greške. A, majko moja rođena, još mi kaže, reci mi, kaže, koje su moje greške da neko ne bi sa mnom izišao mjesec dana? Još malo to, još malo. Ja, baš. Pa još malo mi se skopati. Ja dajem da izabavim cigara. Daj, moj. Daj, spaljač. Ja slušam pola sata, mislim, u glavu mi se zavrti.